Gde ste ljudi? I gde ste pre ljudi? Danas imamo Clash Royale. A gde da ćemo Clash Royale? I da vam kažemo. A da, izašao je novi update u Clash Royale. Sad će vidjeti, nije kao pre Clash Royale. Sad imate ovo ovdje igrati. Mi smo osvojili ovo razbili smo ih. Evo, ima novi quest i tu skupljate. 2-2 tamo za mod, i to se radi tu. Više nemam. Ovo vidite, sad možete raditi nešto. I onda, nemam više free chest. I mi smo dobili giant chest. Ništa nismo spremili do ova tvanje. Evo, samo da najavimo da je stigao ovaj tamo za mod. I vidite ovo kako je dobro sad. Možete vidjeti koliko su aktivni ovaj moj klan. Cijel sliju chest. Može neko igra 2v2 battle? 2v2 battle. Neko već igra. Evo, mi ćemo možda odigrati 1-2-2 quick match. Napakle smo level 7. Ovo nešto bago net. Join to friend. Ajde se čekaj. Next. Oću ja! Da. Ups. Neću quick match. Idemo na chatu klan. Ajde neko da nas prihvatim. Ajde, valjda čekaj. Ako hoće. Taj klan, here's the west. To nije slatki klan. Ne znam više, 3-4 na to. Koliko? 30.000? Klanče. Da možem 2v2, ajde sada šaljem. 2v2, ne, ups. Idemo šaljem, neko će da uđe. Ajde, kruži, neko mi čekamo. Čekamo. Pošto neko neće da uđe. Može tamo cepaju. A, čak ima... A, on nije tu. Ne vez, idemo u 1-2-2 quick match. Da se ne igramo nešto tu sa njima, idemo mi 1-2-2 quick match. A gdje da uđe? I kako sad? Ima graveja, dobro je. Znači... Level 8 proti level 7. Level 7 proti... Ajde. Ti sad baciš preko, ajde bac pet. Znači, ja ću tu jedan... Zep! Bam! Tu je jedan mini. Ja ću ga iskanterovati lepo. Jedan farbočić. Kako kidao sam pizdu. I krećem sa vičom iza peke. Velike peke. Ovo peke je muško. Žensko nešto bacio, nešto je bacio. Nešto je bacio, kako ja vidim. Jao, zašto baguje? Mene streamuje se. Stream. Jao. Šta je ovo? Lik je bacio Valkiru, se spravo da baci ljudi. Ljudi. Kako internet? Ništa, vidimo se kada popravim. Ja me ljudi, neko sam popravio jeban internet. Ne veze, ono beta sam nažal izgubila 3-0. 3-0. Tamo smo pukli, da? Da. Kao da znate dan... E, snimat ćemo headball, a malo ne možemo... Sljedećeg klipa će biti headball. Onako, ajde sad, igramo još 1-2-6-2. Sada ovo, napravim neki deck. Ajde neki. Ajde, ovdje napravim ovaj deck. Stavit ćemo knighta. Trebamo to. Stavit ćemo... To... Baby... Mini zmaj i ajde, krenemo, nijem da provoći neko ovdje, 7 su nam, serate me. Ajde, uđite što. Ne mogu da čekam ja ovo. 8 su nam, wow. Ojje. 8, 40 ljudi nisu tu sada. Imate mjesto u ovaj klan, uđite. Da, imate još koliko mjesto, još 2 mjesta. Ako imate... Ovaj, neki, ovi su bili challenger, ali... Ja na moj glavni account sam u ovaj CS23, tu su uvijeno 5 challengera. Ajde, upadaj, upadaj. Ne. Ja vidim, oni su mnogo dobro. Eto je friendly. Mogu ti ga 2-2 s mene? Mogu te? Ne. Ljudi, koji fail, nema veze, ali zirat ćemo, a ime umegane. Nema veze. Nema, možda mogu. Ups. Good luck. Idemo za klip. Idemo. Thanks. Ovaj se zahvaljuje. Idemo uz klip, lepo. Znam, ovo je dobar trik kada pokušavate to da radite.
Mama ću, ja nemam bagaž, busteks. Ponovo busteks, mam, nemam busteks. Mi valja ponovo, da će da bagu internet. Nemam, mam, nemam. Evo, vidite, ljudi, mi je pun internet, imam skoro pun. Nam bagu je, ajde, farbog, pri farbog. Ja je pri njih. Što videli? Sjebo sam Nika. Ne, što radi, što radi? Ja, ljudi. Ja, mam, bože, najtom. Skupit će se najt. Pa što ću ukantovati velike. Bože, bo bojim. Ne, bo, protiv koga ne mamo. Pa gde ste? Ovdje je jedna, bam, ovdje svi minioni. Pić. I ovdje ima neki, je jedan je mini puš. On je mislio tatlica da dođe. E, ja, prelevica. Aj, bom, baci, bom, dve. Ne, ja mi ću baci. Žinu, to bom, carino. Jedan kost. Znači, beba. Vidiš, ajde, čistimo malo govnara. Bace, bace raketu. Raketi ti ga majke. Ja, pa sam samo ovaj puš. Pišara, sinek. O, šta smo uradili? O, sinek, iscepaj ga, bre. Ajde, treba bacimo više, pošto... To je ekstra. Ekstra. Ajde, ako rage još imaš. To. O, da. Diskantno mi šao Valkiriju. Mao internet. Mao internet, nema to da mi radiš internet. Internet, nema to da mi radiš internet. Jao, jao, kako mrzim ova internet. Kako je moguće? Ovo je internet, sam da baguješ se na ova klipa. Ništa, ljudi, vidimo se opet kada popravim internet. I evo ga, ljudi, jedva sam popravio. Izgubili smo 3-2. Nema kad ćemo. Serete me. Dakle, nema za šta. I ljudi, mi ćemo ovdje stati do ovog klipa. Što mi je žalostan? I hoćemo plus headball. Sad headball iziru. Da, ajde. Plus, ovaj klip će zove Clash, a plus headball pa ova loga. Da, malo sam. Dosta imamo Clash, ovo više. Ali malo, pa ćemo... I zombije, planca se zombije s 2. Hoćemo da igramo samo, znate kada... Ovo klipa nećemo. Ali sad će, znate kada lozi... Za... Za... U četak. U subotu, za 5 dana. Da će biti redovno. Da će biti veliki. Lipo. Evo, stijemo 7,5 minuta. Prvi put ovako... Ja. Ne znam šta je to. Sada imamo spin i zavrtimo ovdje. Evo, pa bi to ništa. A, neće mi to vrati. Evo, spin da vrtimo dalje ovdje. Sam ponovno neće ikrati. Nemo, mom pika. Internet, plus internet. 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 Ja, ljudi. I što početak idem dođe? Što se dođe? Ne, ljudi, ovo... Mnogo loši, kako bagova sam. Ovo ne mogu da volim. Ne, ne, ne. Pa nikada se pa ne volim. Connecting to the server. Please wait. Moment. Šta je ovo na svome? Ljudi, mislim da ćemo ovdje sad stati ovaj klip. Nema šta, ljudi, to je to. Čekajte da pom da popravim i mi se vidimo ako po vam je reća. Ljudi, evo ga, valjda sad došli tad. Nije došli. Pa šta je ovo? Nema! Au. Ne, ljudi, ja ću ovdje stati sa ovom, s ovim klipom. To je to, nema, gotovo. I to je to, ljudi, nadam se da ste uživali. Živite kratak klip, ali najbolj. Ostavite like i subscribe. Mi se vidimo u sljedeći epizod i... Ćao. Ćao. Ćao.